kao što sam rekla na samom početku emisije, danas je Svetski dan muzike. I tako smo mi rešili da u emisiju Sve u tri dovedemo jednu predivnu devojčicu, zove se Milica Opačić. Danas je napunila 12 godina, ništa nije slučajno, jedna velika pijanistkinja, iako je danas tek 12 godina napunila, ili tako, Milice? Da. Srećan ti rođendan, Milice. Hvala. Kažu da ništa nije slučajno, evo i tebi je rođendan danas, i direktoru Band Musica je rođendan danas, velikom broju pevača i ljudima koji se bave muzikom je danas rođendan. Pa kada si ti saznala da ćeš se baviti muzikom? Počela sam da se bavim muzikom sa 8 godina. Tada su me roditelji upisali u muzičku školu Josip Marinković u klasi profesorke Vere Jašmak. Da. A reci mi, da li si pre 8 godine želela da se baviš muzikom i šta si želela da sviraš? Od uvek sam želela da sviram klavir. Još kao mala sam imala sintisajzere u kući i volela sam da ih isprobavam stalno i da sviram na njima. Da li neko u tvojoj porodici užaj svira klavir? Ne, niko. Da, i obično je to jako zanimljivo jer deca koje rastu u porodicama gde se svira klavir, obično požele da sviraju klavir. Ti si tako uvek želela. Reci mi, da li si se plašila, jer na početku svi zamišljamo kad počnemo da radimo nešto što volimo, da je to lako. Međutim, svi se, ukoliko želimo da se profesionalno bavimo time, susretnu sa nekim profesorima koji su možda ozbiljni, teški, teže da izvuku najviše iz nas. Da li si se ti plašila i želela nekada da odustaneš? Ne, nikada. Nikada. Ti si za, evo, 4 godine, prvu godinu ne računamo, uvek dolazila sa najvećim nagradama sa takmičenja. Koliko je to iznenađenje i za tebe i za tvoju porodicu? Ili možda više za profesorku? Ko se najviše iznenadi pozitivno? Pa, porodica, profesorka, svi se iznenadimo. Svi. Ko se najviše raduje u tvojoj porodici? Tata, mama, baka, deka? Svi, ne znam, svi. Stvarno. Ne znaš. Dobro, e sad, pored toga, ti se baviš i sportom, ti ideš u dve škole, jedna je muzička, jedna je osnovna škola. Da. Obično te sigurno svi pitaju da li je teško uskladiti, ali reci mi, šta ti nedostaje kad poželiš slobodno vreme? Šta poželiš? Pa da se vidim sa nekom mojom drugaricom i tako, zaista teško to sve uskladiti. Ja sam još kao mala išla i na plivanje i na ples, pa sam morala da odustanem da bi sve to postigla. Da, ali svako bira ono što najviše voli. Da. Da li ćeš biti pijanistkinja i kad porasteš? Da, voljela bih mnogo. A čula sam da ti odlično pišeš, da ideš na takmičenje, znači ti si prava umetnička duša. Da, jesam. Da li imaš nekog uzora kada je muzika u pitanju? Pa ja bih rekla da je Andre Rije moj uzor, iako je on violinista, a ne pijanista. Zbog čega on? Pa od muzike napravi šou, velike sale, dvorane, publika, zaista pravo jedno uživanje. Sviđa mi se kako on sve to izvodi. Dobro, imaš 12 godina, da li imaš vremena za simpatiju? Imaš? Pa normalno, to je normalno sa 12 godina. E, sada, da li imaš slobodno vreme, interesuje me, devojčica 12 godina, da li imaju vremena za društvene mreže? Tipa Facebook ili nešto slično? Nekada, ali mora naravno da se vežba i sve. Dobro. A kada si na Facebooku, da li češće komuniciraš sa prijateljima iz muzičke škole ili iz osnovne? Pa, i sa prijateljima iz osnovne i iz muzičke. Dobro, imaš li najbolju drugaricu? Imam. Kako se zove? Pa imam nekoliko. Nekoliko. Evo, pozdravljamo nekoliko najboljih drugarica. Koga ćemo još pozdraviti? Odeljenje, nastavnike iz osnovne škole, a posebno nastavnicu muzičkog Ljiljanu Dražić i profesore iz muzičke škole. Dobro. Mi imamo klavir ovde, ali nismo bili u mogućnosti da pripremimo trenutno tebi za sviranje i zato ćemo pustiti jedan tvoj snimak. Ja ti želim puno sreće u životu. Hvala. I želim da nam češće dođeš ovde i da uvek osvajaš tako nagrade i da budeš tako dobra devojčica. Hoćeš da nam kažeš koji je snimak u pitanju?
Koje takmičenje? Takmičenje slovenski iz Novog Sada. Da. Mi smo skoro imali gosta koji je pričao o tome kako izuzetno pozitivno utiče muzika na zdravlje. Ja mislim da si ti Mozarta svirala ovdje, jesam, ili tako. Kažu da Mozart poboljšava raspoloženje, kažu da ukoliko puštate Mozartovu muziku u radnjama, iza 30% raste prodaja. Tako da iskoristite sviranje ove divne devojčice, uživajte u Mozartovoj ariji, a mi ćemo zatim nastaviti sa emisijom i želiti da nam ovakva deca uvek dolaze u Istu. Hvala. Hvala vama. Thank you.